Jedan od najtrofejnijih jugoslavenskih boksera Mirko Puzović živi i radi u Štutgartu. Iako ne tako često dolazi u rodni grad, Mirko koristi svaku priliku da tada obiđe stare prijatelje i naravno svrati u klupske prostorije u kojima vredno treniraju njegovi budući naslednici. Poslednji boravak krgojevačka bokserska legenda iskoristila je da savjetima pomogne mladićima koji se sa dosta uspeha takmiče u regionalnoj ligi, a kapitenu Stefanu Jovanoviću uručio je prigodan poklon. Znamo i sami da smo mi grad boksa, da i ovde sigurno leže ti talenti. Znači treba im se više, u smislu treba im više dati, pružiti od uslova. Vidim da se uslovi poboljšali u odnosu na moje vreme, ali naravno da u moje vreme nije se to baš nije toliko ni gledalo, ni kakav je džak, ni sala, ništa, glavno da se kidalo, da je to bilo ovde sve dole mokro, da tu nije bilo, nije trebao niko da čisti maltene koliko smo se znojili. Mirko je pohvalio rade nove uprave koja je za kratko vreme mnogo učinila da se uslovi za trening podignu na zavidan nivo. Kako je svoju karijeru izgradio u mnogo lošim okolnostima, svojim sledbenicima je poručio da samo od njihovih pristupa obavezama zavisi koliko će biti uspešni. Ja sam osvajao šta ja znam, mislim to je jedan, isto treba da im je jedan veliki motiv, da se ipak to stimuliše, da ljudi obraćaju pažnju na to kad se daju veliki rezultat. Znači oni trebaju što više da, ono što sam malo preko u sali, treba više da daju od sebe i sigurno među njima ima, ko zna, možda i ovde ima neki olimpijski, to se nikad ne zna. Radovi na sređivanju bokserskog doma i ova teška vremena se nastavljaju, poručuje sekretar Goran Marković. A evo sada smo uradili pre par meseci u mokre čvorove, kupatilo i mokre čvorove smo zamenili pločice, zamenili vodovodne instalacije, tako da to je jednom zavidnom nivou. Radnički koji posle pet kola zauzima prvu poziciju u regionalnoj ligi, priliku da potvrdi svoju dominaciju u ovom takmičenju imaće početkom novembra u Prijepolju.